nikad online predaješ. Pa nemoj, bote, ne možeš ti uzeti sad kredu učenika u čelo. Ti je bote, znaš, da ga spičiš tu. Šta ti rekao? Ne možeš, razumeš. Ne možeš dnevni. Što je to, ja se sećam kada je mene profesorka, samo dnevni. Ti pričaš, ona će uditi, kontaš mi, ona ne zna. Uš, samo. Ja sam trebao biti 1,90 m. Meni pršljeno me nabila, ja 1,68 m.